U želji da obraduju nekog, ne samo pobedom na odbojkaškom terenu, već i u svakodnevnom životu, najbolje odbojkašice domaće lige posetile su danas školu za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala. Devojke iz jedinstva u susret novogodišnjim praznicima u saradnji sa dečijim prodavnicama Švrća u goste su došle ruku punih i vrednih praktičnih poklona za školu i učenike. Drago mi je da smo uspeli da ih usrećimo, što su se obradovali poklonima i samim tim što su popričali malo s nama i odbojci, vidimo da vole i da će doći da nas podrže, tako da je to stvarno jedno lepo iskustvo. Mislim da je jako bitno da pored terena razvijamo neke vrednosti jer smo pre svega ljudi i treba više da se priča o tome da smo svi mi jednaki. Meni je jako drago što smo i van terena delovali kao tim i drago mi je što smo sad pred ove novogodišnje božićne praznike imali prilike da im i donesemo neke poklone koje im znače. Par devojčica nam je prišlo i rekla da će doći na naše utakmice da navija i mnogo nam je drago zbog toga. Škola Anton Skala je međuopštinska škola koja već skoro pola veka pomaže i podržava decu sa smetnjama u razvoju, a koja su tokom današnjeg susreta sa odbojkašicama pokazala veliku zainteresovanost. Najveća radost su svakako bili pokloni koje su dobili. Velika čast i dobili smo odlične poklone, baš onaka kakve nam trebaju za školu. A to je didaktički materijal, didaktičke igre, one koje su namenjene ovakvoj populaciji dece. Današnja poseta školi bio je samo jedan od načina da se odbojkaški klub Jedinstvo zahvali okolini za svu podršku koje devojke i klub dobijaju. Mislim da je Jedinstvo pokazalo kakav je klub, kakve vrednosti neguje i mislim da jedva čekamo prvu sledeću utakmicu u Staroj Pazovi jer sam siguran da ćemo biti jači za podršku sa tribina koja će biti onako bezuslovna. Svako od nas je poseban i jedinstven i sa sobom nosi određenu energiju. Nadamo se da će svu svoju pozitivnu energiju odbojkašice Jedinstva pokazati i u narednom periodu uz podršku novih prijatelja i navijača iz škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala.